Odlučila sam da dam otkaz. Molim? I to momentani. Čekaj malo. Ne mogu da čekam ni dana. Ja na tom mestu jednostavno ne mogu da sedim. Neko gadno mesto. Tačno na preseku nekakvih podzemnih žila, nekakvih podzemnih tokova. Moja stolica je iznad tog čvora. A oko mene sami šizičari. Od gluvog šefa do katastrofičarke. A ni ti izgleda nisi sasvim čitav, a? Pa hvala. Baš lepo. Nemaš ništa više da mi kažeš? U vreme kad 10 kidišu na jednu stolicu, ti svoju frljaš. Šta bi ti rekla da ja sad tebi tako nešto bacim na stal? Da se tebi ovako nešto dogodi, ne bi rekla ništa. Stisla bi zube. Sedela gde jesam, trpela radijaciju, vukla kola, čekala da se ti snađeš, da staneš na noge. Pa izvoli, stisni zube. Mama, evo sam ja. Popio sam otkaz.